moment kada si ti svoju majku prestala da zoveš mamom? Pa ne znam, kad sam saznala neke stvari. Znaš, na primjer, mene je lično pogodilo taj trenutak i tu se, kažem ti, baš vidjela ta tvoja iskrenost. Ljudi ti veruju i ja sam ti poverovala kada si rekla da ne pamtiš kad si je zapravo nazvala majkom posljednji put, nego je to žena koja te je rodila. Pa da. Šta ti njoj najviše zameraš od svega? Pa, to što se nije borila. Ali zato sad ti toliko boriš. Da. Ha? Bravo. Svaka ti čast, iskreno. Njoj, ja moram da zagrlim. Svaka ti čast. Da, ne borac, ne da je borac, nego svaka je čast. I posle što grabi i kida za svoj život. Znaš, bravo. Negdje imala je priliku, ono. Da. Znaš, da. Je li to u stvari najstrašnije što ona imala priliku? Imala je priliku, država njoj nudila i stan i sve to. Svašta je tu nešto bilo i... Jednostavno, nije htjela. Mislim da je to najviše negdje i moje sestre to pogodilo što... negdje, znaš, ono... Imaš priliku i da budeš s decom i sve to, ali ne želiš, jednostavno, ne želiš to. Lakše kao dati sistemu i kao, evo, bavite se mojim decom. Neko će da ih zbrine. Da. Znači, da nije bilo, znaš, nekih uslova, da nije bilo nešto, pa, znaš, on nekako i da razumeš neke stvari, ali... Sve dali. Da li ćeš ikada moći da joj oprostiš? Pa nisam ja nikad ni bila kivna zbog tih svih stvari. Ja sam prihvatila to, znaš. Iako to negde, znaš, tamo obolna tema i... A ja moram samo da ti kažem da si... Pratit će me to, mislim, nema što... Ceo život, tako je. Da, ali ovaj... Ali znaš ti ćeš u jednom momentu morati to da isplačeš do kraja? Pa ne znam baš. Znaš, to je deo tebe i to će uvijek biti deo tebe. Neće to nestati. Znam, ali... Znaš, više je to uticalo na moje sestre nego što je na mene, iako ja ovako, znaš, delujem surovo i sve to. Više je na njih nekako uticalo kroz život nego... Ja sam nekako pomirila se s tim, znaš, ono. Neko te ostavio, nije te želeo i to je bilo ono kao, znaš... Ne može, ne može. Mene nije opravdanje, neko te ostavi, nije te želeo. Ne, ali naučiš, živiš tim i prihvatiš te neke stvari, znaš. Nema tu kao da isteruješ nešto kao, a što si ovo, a što nisi ovo. Ja nikad nisam tražila odgovore za to, nikad. Samo si prestala da je zoveš mamom? Ne, samo sam prestala da, znaš, ono, razmišljam o tom. Je li moguće prestati da se razmišlja o tom? Pa moguće, mislim da jeste moguće. Znaš, ljudi generalno potisnu neke stvari u sebi, znaš, i ono, čuvaju to za sebe, te neke stvari. I onda, znaš, lakše se živi sa tim na neki način, iako, ono, budih teških momenata i sve to, ali nekako... Ja sam dosta prihvatila to mnogo bolje nego moje sestre, na primjer. Dosta, dosta bolje. Da. Ali definitivno je ono što si rekla, rasla si u graji među decom, a eto, htjela si da pobjegneš zapravo od majke gdje je bila tišina, tako da sigurno cijelo sve što se to dogodilo te je napravilo onim što si danas, ali stvarno svaka ti čast. Ne da samo, a sad što ti kažeš da ti izgledaš grubo, da izgledaš oštro, opet to su ipak taj zid koji si napravila vremenom baš da te ne bi ljudi povređivali. Koliko te ljudi povredilo nakon majke? Da li uopšte ljudi mogu tebe da povrede? Pa mogu, koliko im ja dozvodim da mi se približe i koliko on urade neke loše stvari. Mogu, da, ali znaš kako ja to negde oprostim i pustim. Jer najveća njihova neka bol će da bude kad vide moja leđa. Ovo to jest. I pazi, nakon svega toga ti si se osamostalila, postala si svoj čovjek. Otišla si u školu, posvjetila si tim stvarima, znači sve što si doživjela tebe nije poremetilo da negde skreneš sa puta, što se dešava i što je negde i opravdano da ne budeš baš pri sebi. Kako je moguće da jedna devojčica od 6 godina koja gleda sve te stvari, koja doživlja, bude sad absolvent, izgleda tako kao što izgleda, kako je moguće da preživi neke stvari koje odrastao čovjek ne može da zamisli uopšte? Nepojmljivo je, da. Da, meni je to nepojmljivo. Dakle, snaga? Meni je snaga bila najveća, to najviše me nekako davalo snagu da ne budem ogledala svojih roditelja. To mi je nekako uvek davalo snagu da ne budem kao svoja majka ili da ne radim stvari kao što je radio moj otec. I to je negde, našli su me i tamo, govorili kao ti si ležan holičar, ono. A
Znam, da. Ta priča ima pozadinu zbog mog oca. Da, tvoj tata je bio alkoholičan. Tako je. I onda ja nikad nisam htjela da budem, da negde, onda kažu gen, kao naš. Negde ako postoji genetska predispozicija da ja budem to, da ja ne budem to. Da, postoje te dve strane, ili ćeš da kreneš tim putem ili ćeš definitivno da okreneš leđa. Ti si neko koja je skroz okrenula leđa svim porodcima što se toga tiče, baš zato što si imala to u porodici, zapravo možda i delom i straha da ne budeš kao on. Pa da. Da. Dobro, svaka ti čast na tome i hvala ti. Ovo je hrabrost, ovo je hrabrost samim tim što ona isplače i kaže ja to nisam. Ali eto, ljudi su opet tražili način da je povrede. Eto, šta je u stvari nju možda povredi? Pa ja mislim da nju može povrediti jedno malo perce, jer svi smo mi slabi na nešto. Tako je. Samo što je ona hodajuća emocija koja... Ja nekako kad sam te videla prvi put, iskreno da ti kažem, nećeš mi zameriti, ali to oči su mi delalo toliko prazno. Ali ožiljak koji ti imaš je toliko dubok da se to stvarno vidi. Razumeš? I nekako to što si postala tako kvalitetna osoba, ja mislim da je jako bez veze što ljudi to ne znaju da cene. Ljudi oko tebe. Malo ljudi danas kao što je ona sa ovim razmišljenjem, sa ovim iskustvom životnim, a opet sa obe noge na zemlji. Tako je. Sad ćemo zaokružiti ovu temu. Šta najviše tati zameraš? Tvoj tata je umro nasilnom smrću, tačnije ubijen, je li tako? Šta njemu zameraš najviše? To što je bio alkoholičar ili? Pa ja nikad nisam njemu nešto zamirala, iskreno ti kažem. Znaš, svako bira šta će da bude, ne mogu ja da budem ni kriva za neke njihove postupke, niti oni mogu da danas budu krivi za neke moje. Nisam to nikad tako ni gledala, ni povezivala. I nisam nikad, ono i kad smo išle sestra i ja tamo na groblje i sve to, nikad nisam ono kao imala želju kao sram te bilo, kao na šta si nam uradio, ili da sam nekako imala tu neku, ljudi kažu, mržnja ili tako nešto prema svemu tome što se desilo ili prema njemu, jer ja faktički čovjeka nisam ni upoznala. Ali kako ne imaš mržnju? Kako nemaš mržnju prema ljudima koji nisu bili tu, koji ti nisu odgojili? A zato što ja nekako ne gledam njega kao krivca. Ko je kriv? Pa oni svi imaju svoju krivicu, ali ja ih ne gledam tako, znaš. Nikad nisam bila ni što se tiče moje majke, nikad nisam gledala tako, znaš, ono kao kriva s tim, nego sam nekako prihvatila to i, znaš, uvijek sam tražila neko predanje zašto je to tako, znaš. Možda tako moralo da bude, možda ne bi ja danas bila ovakva kakva jesam da nije bilo toga i toga, znaš. Nekako sam uvijek gledala logički, nekako donosim neke zaključke, kao inače u životu, i nisam iskreno ni osjetila to. Ja nisam čak ni kopala po tome, znaš, koga imamo sa strane, jer mnogo ljudi je bilo tu koji su mogli da nas uzmu, nisu teli, znaš. Mnogo porodica imamo širom sveta naša. I niko nije htio? Niko nije želeo.